Sa nama je ovdje još jedan finalista iz starijeg uzrasta, pa ćemo ga zamoliti da nam se predstavi. Ja se zovem Ivan Jordanović, dolazim iz Smederevske Palanke i učenik sam 3. razreda Palančke gimnazije. Ivane, tebe prepoznaje sad ovdje već kao Miko Antić. Da. Zašto je to tako? Šta si to govorio danas? Pa zato što tako strastveno govorim, kao da mi je drug, tako da kažem. Da li je drug? Možda čak i brat. Prepoznao si se u njemu, toliko da ste genetski apsolutno slični. Da. Dobro, ali možemo da čujemo deo pesme? Može. Dogodio se jednom na zemlji Miroslav Mika Antić. Na svetoj vojvođanskoj zemlji pesnik sveta. Gospod Mika garavih sokaka, Mika Bači široke Bačke, paori čoban iz ravnog Banata, filozof i bećar iz kićenog Srema, ciganski knez, ružokradica, poslednji vojvoda Vojvodine. Sjajno. Zašto Mika? Zbog Vojvodine? Zbog Vojvodine. Pretpostavila sam. Da. Da li ti u izboru pesme pomogla mentorka? Yes. Hoćeš li nam je predstaviti? Či nam kakva je to mentorka? Sjajna mentorka. Imaš priliku da kažeš sve što možda ne bi rekao, da se ne snima. Moja mentorka Ivana Lukić, predaje srpski jezik i književnost. Nemam šta da kažem, sjajna mentorka. Da čujemo onda kakav si ti đak. Jel može? Odličan. Ivana? Da, Ivan je sjajan učenik koji se inače od prve godine srednje škole takmiči na različitim takmičenjima u recitovanju i ostvarivao je nagrade na recitacionici u Jagodini, onda u Inđiji na takmičenju u recitovanju za srednjoškolce i studente i evo sada smo došli u Valjevo kao kruna svega u ove školskoj godini što je recitovao i drago nam je što je ušao u finale, zaista veliki uspeh i za Ivana lično i za našu školu, naš grad i Podunavski okrug koji danas ovde predstavljamo. A kako izgledaju vaši časovi pripreme? Pa kada izaberemo pesmu i odlučimo čime ćemo se predstaviti, onda radimo na svim elementima pesme, trudimo se da pokažemo tu neku ličnu kreativnost koju učenici imaju i onda se takmičimo prvo na opštinskoj smotri recitatora koja je u našem gradu. Ove godine smo po prvi put bili domaćini i okružne smotre recitatora i onda na toj okružnoj smotri iz Smedereva, Smederevske Palanke i Velike Plane se odlučuje da jedan učesnik bude predstavnik u Valjevo. Danas smo to mi, jako smo ponosni zbog toga. Da li postoji neki savjet koji biste mogli da date o drugim mentorima koji pokušavaju da pripreme decu za republičko takmičenje? Pa da uživaju u tome što rade, da u skladu sa interesovanjima učenika biraju pesmu, da to rade s puno ljubavi. Ja verujem da svaki mentor zna i pravila i sve što je potrebno, ali nekada je tu i sreća i nekako blagonaklonost žirija, subjektivnost malo naravno utiče, takvo je takmičenje da ne možemo da očekujemo šta će tu biti, ali potrebno je da se sve kockice slože i svakako svi uživaju u ovom danu, kakav god rezultat da bude. Tako je, bar mi koji smo ljubitelji poezije. Naravno, da. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Želimo mnogo sreće sada na proglašenju. Hvala.